Rođen samo pola sata nakon ponoći, dečak od 4 kilograma, prva je beba rođena u Nišu u 2015. godini. Mi smo krenuli sa muškim detetom, težina 4,9 kg, 59 dugo, mama i beba su za sada dobra. Eto, to je ono što ja mogu da kažem sa ovog mesta i da apelujem na građane Srbije da 2015. godina, što se tiče beba, bude izuzetno drugačija, odnosno mnogo drugačija nego što su bile dosadašnje godine i da Srbija konačno sa 2015. krene prvo u natalitetu, a posle u svemu drugom. Porodilište je u toku novogodišnje noći posetio gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Mami i bebi je uz lepe želje uručio i poklone, 50.000 dinara, ručni sat i buket cveća. Ovde drugačije želje imam nego na drugim mestima, želim im što više posla. Ovde ispred porodilišta, želeći da povećamo natalitet, želimo da obezbedimo uslove za tako nešto, da stvorimo snažni i ekonomski jači grad i da ovo porodilište bude sa još više beba nego što ih ima sada. Srbiji trebaju bebe, a ovi ljudi ovde, to je jedna divna ekipa koja je evo za novu godinu sa dobrim vestima, brinemo za decu, ona su nam važna i kroz ovaj način na koji grad pokazuje svoju brigu, to je jedan mali poklon, novčani 50.000 dinara, sat i buket cveća za majku, ali brigu ćemo nastaviti o svima njima i tokom celog perioda obezbeđujući dobar nivo zdravstvene zaštite, kako primarne, tako i tercijarne, jer grad veličine Niša, grad sa strateškim značajem kakav Niš ima, sigurno da takav nivo zdravstvene zaštite zaslužuje. Gradonačelnik je tokom noći obišao i Zavod za hitnu medicinsku pomoć. Niška hitna pomoć, ja kao kardiolog moram da ih uvek hvalim, je prva koja je u Srbiji dala fibrinolitik na terenu, lek koji može da rastvori trombu, akutnu infarktu miokarda. I upravo sam razgovarao sa koleginicom kakva je situacija i oko svega toga, jer to je ono što nas malo ugrožava više u ove zimske dane, kada malo manje obraćamo pažnju na količinu hrane i na vrstu hrane koju unosimo, kada se malo više hranimo, to može uvek da bude okidač za napad koronarne bolesti, angine pectoris, tako da molim sve, obratite malo pažnju više na svoje zdravlje u ove hladne i praznične zimske dane. Hitna pomoć je kao i uvek u punoj pripravnosti. Trenutno imam spremnih 7 terenskih ekipa, za sada su angažovane po redu, jedna po jedna, nemamo za sada nekih većih problema, mi to naravno očekujemo pred zoru. Pacijenti koji se javljaju do sada na 194, zato ih je nešto manje u ambulantama jer nam se više javljaju, onda zaista završavamo to savetima, oni su izuzetni, razumeju nas, dobili smo puno čestitki za novu godinu, ja im na ovaj način uzvraćam svima, želim dobru saradnju i dalje kao što do sada sarađujemo jer mi na 194 samo smo tu da spašavamo ljudske živote, ništa drugo. Gradonačelnik Perišić je obišao i policijsku upravu Niš, gde se uverio da je policija u punoj pripravnosti i tom prilikom pohvalio rad Niške policije u 2014. godini.